Dobro večer, dobar dan, ne znam kako je kome, ono, danas dan. Danas ćemo na radionici, ćemo pokazati kako, da kažem, ja upgradeujem svoje FreeBSD servere. Koristit ćemo, kako zove, pokazat ćemo malo kako radi i boot environment. Kod njih, to jest kreirat ćemo nove, preimenovat ćemo kako zove pokrenuti, da kažemo stara koja imate već u ovome Vagrant fajlu, pa u Vagrant boxu, izvinjavam se. Pa ćete moći da vam pokažem kako možemo da promenimo nešto što je ranije bilo i nešto što ste najnovije uradili sad trenutno. Pa kako sve to funkcioniše. Ovako, ispod, da kažem, ovoga linka imamo, izvinjam se, linka na slajdu imamo, možete vidjeti šta ćemo, čime ćemo se danas igrati, kako zove, kao što vidite. Znači, prvo ćemo kreirati, jel da, boot environment, pa ćemo uraditi prvo, pa ćemo uraditi nadogradnju FreeBSD-a, pošto je izašao sad skoro novi, najnoviji njihov patch, pa posle toga ćemo da uzmemo jedan od ovih boot environmenta koji postoje već tamo, ćemo da preimenujemo, pa ćemo ga mountovati i aktivirati, pa uraditi kako se zove, reboot Vagrant mašine, i onda ćemo da uradimo neku malu igru što se tiče ovoga, što se tiče, nadogradnje, ta procedura će biti malo drugačija naspram onoga što ste vi viđali, kako zove, kod Linuxa. Kako zove, ovde je baš je lepa stvar što ćemo uključiti taj boot environment, tako što ćete da imat ćete i prethodne, da kažemo, verzije FreeBSD-a i, kako zove, i sada ovu najnoviju, pa evo, čisto da vam pokažem kako to sve funkcioniše. Izvinjavam se, nešto screen share mi sad pravi problem. Za sve neupućeno, čisto da vam kažem kako se zove, Ubuntu je izbacio, najnoviji Ubuntu izbacio je sa FreeBSD-em, sa ZFS-om, kako zove, kaže da je eksperimental, kako se zove, to ćemo da vidimo koliko će taj eksperimental da potraje. Nema ništa dužeg od privremenog, pa očekujemo da će ovo da potraje kod njih, to bi bilo lepo. Da li mi možete reći samo da li vidite moj ekran, pošto kod mene još uvijek očitava, evo, izgubio sam i kameru sada, ja ne znam šta se dešava. Aha, evo ga.
Naravno, naravno, sad ću pojačati, nije problem. Da li mi sad dobro čujete? Zašto je... da li vidite kako se zove da piše na ekranu Kali sa strane, znači user? Pošto meni malo sad kasnije ovde, pa... Aha, okej, naravno, naravno. Izvinjavam se. Da rešimo. Workshop to. E, tako. Ubijem. Tako. Da li sada vidite? Odlično. Idi, vidimo ono što vidite. Super. Drago mi je. Ok. Da se vratim ja terminalu. Naravno. O, Bože moj. Što bi radilo iz puške? O, radit. Prvo ćemo da, pošto kod mene podignuta, predlažem svima da pokrenete, kako se zove, sve što sam postavio na ovome, sve što ste dobili u oglasu, kako zove, šta ću ja predavati, imali ste uputstvo šta sve treba da skinete i kako da, kako za, da treba da instalirate, znači što se treba, treba Valgrind da instalirate, treba da instalirate kako zove VirtualBox, treba da uradite, da kreirate gde ćete vežbati, kako se zove, gde ćemo se nalaziti, da kažem, Valgrind file u kome ćete vežbati, kako zove, naravne radionice kod nas. Ovako, kako se zove, i zamolio sam vas da pre nego što dođete na ovaj čas da uradite Valgrind tap tako što ćete prilikom podizanja Valgrinda on će povući određeni imidž koji sam isto napisao u uputstvu kako se zove i tako da sada bi trebali da krenete isto kad i ja, znači sada će u komandu, to je Valgrind SSH gde ćemo ovaj ući u Valgrind mašinu i sada ćemo čisto proveriti kako se zove koja je trenutno verzija, to jest i verzija i patch na ovome FreeBSD-u. Znači idemo sa uname-r. Kao što vidite kako se zove imate 12.1 released sa patchom 3. Trenutno aktualna kako zove verzija je sa patchom 4, pa ćemo sada da uradimo. Prvo što ćemo da uradimo će da kreiramo environment, to jest env pager bin, apa, izvinjavam se, cross bin, cross cat, FreeBSD update fetch. Naravno. Naravno da sam zaboravio da vam naglasim da treba sa sudo ili ti sa ili da uđete sudo s i onda možete ispratiti kako se zove moje slajdove. Pošto sam tako radio sve moje radionice, inače radim
sve radimo iz ruta, čisto da znate. E. U svakom slučaju, sada fetchujemo, da kažemo, sve izmene što je FreeBSD uradio, da vidimo šta će da... kako se zove... Znači, za sad sve ide u redu. Naravno, moja mašina na desktopu ovako slučajno dođe do, kako se zove, kočenja i svega toga. Ja se izvinjavam, zato što imam problema sa desktopom, bez obzira što Valgrind se nalazi na ovome, na laptopu. Sad nevjerovatno. Ovako, izvinjavam se zbog tehničkih problema, ove stvari se naravno dešavaju, tako da nastavljamo dalje. Ovako, počeli smo sa kreiranjem, kako se zove, novog environmenta koji ćemo nazvati pager. Znači, prvo sam, naravno, ušao sam, uđite u root, to jest postanite root sa sudo minus s. I onda ćemo, sljedeće što ćemo raditi je pager bin kroz get FreeBSD update fetch. Pošto nije prošli put odradio kako treba, evo sada će da rade. A ovo što vidite, to mogu, to ću napraviti posebno jedan tutorial u kome možete da koristite, kako zove, svoj komp ili ti virtualnu mašinu ili šta god da želite, kako zove, preko browsera, kako zove, jedna stvarno moćna stvar. Tako da, ono, za ovakve stvari dušu dalo. Ne bih znao, ne znam, nisam nikada, tocu nikada nisam probao sa lesom, tako da, ono, ovaj, čisto da nastavim dalje. Sada ćemo da proverimo trenutni patch koji je kod nas. Opa. Zašto se... Naravno, ima previše... kurac. Ovaj, pardon. Ja sam idiot. Ja sam definitivno... Jer idiot je krstan, naravno. Umjesto verzije je napisao idiot update. Pardon svima, hvala Meko. Da tebe nema, ne bi ja pravio ove gluposti. Mislim, to što te ne slušam kako valja. Ok, šal na stranu, kako zove da nastavimo dalje. Ovaj...
Sada ćemo da kreiramo, da kažemo, novi environment. Ja obično stavim kako se zove, da kažem, trenutnu verziju ovoga, ali kao što možete da vidite, trenutna... ovako, izvinjam se. Prvo ćemo da pogledamo kako se zove šta od environmenta imamo u ovome Vagrant boxu. Znači, tako što ćemo koristiti komandu bctl list. Kao što možete da vidite kako se zove, imamo već iskreirane prethodne, kako se zove, boot environmente koje ćemo koristiti danas kao primere. Kako se zove, imamo defaultnu koja je trenutno, koja je aktivna i koja nam kaže posle svakog sljedećeg reloada, kako se zove, on će uvijek pokretiti ovaj defaultni, kako se zove, environment. Sada što ćemo da uradimo, ćemo da iskreiramo novi environment, tako što ćemo raditi bctl create, pa ćemo reći 12.1.3. I kad ponovimo sad komandu bctl, vidjet ćemo da je iskreirana. Ovako. Sekund jedan. Ok. Pardon. Posle kreiranja ćemo sada da instaliramo onaj, da kažemo, update što smo uradili. Znači, radit ćemo tako što će write free, izvinjam se, da, FreeBSD update install. Trenutno je odradio i posle toga treba da uradimo restart mašine. Znači, bilo to kako se zove u Vagrantu ili na hardware s kojoj mašini, kako se zove, treba odraditi posle ovoga obavezno ovaj reboot da bi kako se zove se uradila, da bi uradio apply, kako se zove, mašina, da bi aplajovali, ovo je baš glupo, aplicirali najnoviji patch. Kao što vidite, kod mene piše da je trenutno plus, sad ćemo da, pošto ja radim na dve mašine i ovaj, sada čekam da se mašina podigne ponovo. To će biti koji minut. Posle toga ćemo proveriti da li je ova, da li je sve, da li je patch lego kako treba, kako se zove, onda ćemo uraditi update i upgrade paketa koji ima trenutno u ovome Vagrant boxu. I sada bi trebalo da... evo. Vratili smo se nazad u, kako se zove, u Vagrant mašinu. Da, sad ćemo da proverimo da li je patch legao, kako valja.
I naravno da nije. Iako smo očekivali da će da uradi sve kako valja, ovo nisam se nadao ovome. Ok. Sekund jedan. Ok, zahvaljujem. Naravno da ne čitam kako treba. Samo... Pardon. Ok. Evo, sad će nam se Meka priključiti, pa će i meni objasniti šta nisam dobro pročitao i kako se zove, pošto očigledno da i ovaj drugi čas nisam dobro pripremio i proverio svoje alate. E, Oj, nastavljaj to. o, tu si, čovječe, suši si blizu. Okej. Dobro, Okay. ovako. FreeBSD ima kernel i sistem koji su odvojeni. Zato kada kucaš FreeBSD version minus ku, jedno je kernel, a jedno je user space, zato je ku. Aj, probaj. Šta ti sad ovo znači? Prvo ti je kernel verzija, drugo ti je user space verzija, kao sistem verzija. Fora je u tome što update sistema ne mora da nosi sa sobom oba. Znaš, ne mora da updateuje i kernel i User. user space i sistem, jel? I verovatno nisi pazio, Naravno da nisam ali pazio. fora je u tome što P4 nosi samo user space update. Okay. Ima tamo neki još modul za kernel, ali ne i sam kernel. Tako da zato ti treba ovo FreeBSD version i ovo uname. U većini slučajeva će da te laže. He, hvala, ovo je stvarno super, ono, kako se zove, čuti da zna i, kako se zove, da me mašina zna da me zajebe malo. Pa Mislim. znaš u čemu je stvar? Zašto bi updateovo kernel da bi samo verziju updateovao? Mislim, znaš, ako nema updatea To je istina, kernela, pa da. nemoj ga updateovati. Da. Znaš, Pa, a cool. ovo minus R ti da ono što ti kernel kaže. I sad ove dve verzije mogu, ne znam, mogu da se razlikuju. Jednu verziju mogu pet komada jer kao možda je kernel dobar, a narednih pet updatea je bilo samo za sistem. Cool. Udri sad. Zahvaljujem. Okej, okay, evo, ako sada ćemo da uradimo upgrade, da kažem, paketa i čega svega ovde imamo. Evo, ovako, radit ćemo sudo pkg update. U slučaju da se ovako brzo završi, ja obično dodam minus f, da bukvalno ponovo da uradi force, kako se zove, novog povlačenja paketa, pa da vidimo, da proveri da se nešto nije novo desilo. Mada možete uraditi isto sa sledećom komandom, ne morate raditi ovaj sudo pkg update minus f, nego možete on uraditi sudo pkg upgrade. I, kao što možete da vidite, ovde imamo nove
pakete, kako se zove, u budućnosti ćemo koristiti, kao što vidite ovde, CBSD i Regge. Zahvaljujući našim projektima, kako se zove, koje se rade u Tilda centru, kako se zove, pa ćemo gledati da, zahvaljujući tom CBSD-u i Regge-u, upotrebimo ovde i da vidite kako sve to funkcioniše. Ovo će malo sad potrajati. Kao što možete vidjeti, nisu baš još uvijek sjajni serveri, ali ono, nadamo se da će ovo... pored nesjajnih servera i moj internet je ono baš malo spor, pa će vam malo ovo potrajati, ali evo ga. Živo je. Inače, čisto da za ljude koji budu pratili moje slajdove, kako se zove, na slajdovima sam rekao da ću kreirati, da kažemo, new environment. A ovde sam upotrebio, da kažemo, verziju, kako se zove, usera. Tako da, kako se zove, umesto, zato što sledeću komandu koju ćemo raditi, ćemo da aktiviramo jedan od environmenta. Čisto da vam pokažem. Ovako, prvo ćemo da uradimo, da pogledamo ponovo listu. Samo sekund. DCTL. List. I sada ćemo da da mountujemo i da kako se zove, aktiviramo, na primjer, uradit ćemo... E, možeš tako? Naravno, naravno, izvodim neko. E, ne znam jesi skontao, kad napraviš ovaj boot environment, zapravo kad napraviš data set, da li stvari daj ZFS list sada? Dobro, dobro. Evo želi. E, tako da imamo pod ovim root data setove koje odgovaraju boot environmentu. Ove, vidiš ovo sad, ovdje ne znam zašto kaže da su sva 3.8 kilobajta, ali ajde. Ove, kad napraviš booter, pardon, kad napraviš data set, on zauzme 8 kilobajta. Nešto, ne može da bude prazan, jel mora nešto da upamti, da je tu, da ima tamo neki ovaj snapshot od koga je napravljen i tako to. E, u svakom slučaju... Izvini, mene, vidio sam ovu komandu, sad ne znam hoće ti ovo značiti, ima... samo malo, dctl, list i kaže minus s i onda on tebi izbaci ovako, vidiš kako se zove i snapshot... Da, no, izbaci od čega je nastao. Čega je, da. I ima ovde sa strane i space i sve, baš fenomenalna stvar. Tako da... E, ali vidiš šta je fora? Dobro, ajde, sam... Aj, spusti dal. Dobro, dobro. Spusti dal. E, vidiš, sam ovaj data set za boot environment zauzima 8 kilobajta, ali snapshot zauzima 55,7 megabajta. Zapravo ovo što sam rekao je laž. Zašto je laž? Zato što snapshot nikad ne zauzima ništa, nego ovaj defaultni boot environment se menja, zato što si instalirao update u njega i onda možeš bukvalno da vidiš koliki je taj update kad se instalira, a to je 55,7 MB. Jer je to razlika između snapshota koji se uzeo i koji god izmena da se načinio. Sad verujem, tu je malo i verovatno, u stvari ne, Vagrant ima svoj, ovaj, pod homeom je. Hoću da kažem da si u rootu bio, pa sada da si otkucao milion komandi, onaj history bi narastao i on bi bio najverovatnije tu, pošto je slash root pod ovaj boot environment. Ali recimo ako pogledaš gore onaj ZFS list output, vidiš da je home zaseban, ovaj, evo vidiš ga onome ispod roota, da ima zroot home koji je zaseban ovaj dataset
Tako da kad praviš boot environment, te home kaže, mene to ne zanima, ja ostajem kakav jesam. Super. E, ono što sam hteo reći je, možeš gledati na taj način, mislim kad ti, aj skroz gore do onog samo bctl list, bez minus s, e to. Ove, vidiš da je 12.1.3 zauzeo 55.7 MB, ovaj, poenta je da to nije ono koliko on zauzima, nego razlika između njega i trenutno podignutog ovaj, boot environmenta. E sad, da ću tebi da objasniš šta ovo NR znači, ne moraš odmah kad dođeš do toga, idi svojim redom. Okay. Mislim, čisto da. Ono, kad kažem trenutno podignuti boot environment, to ne mora biti default, a ostalo dajem kao. Da, hvala. Hvala Meko što si još jednom objasnio u više detalja. Ovako, kako se zove, svakako smo htjeli sada da, to jest moje sljedeće je da aktiviram jedan od ovih boot environmenta, kako se zove, i trenutno ovdje možemo da vidimo za koje je mount point i gdje će da u stvari taj, da odakle će da uradi, gdje je postavljen taj mount point. Ovdje je u rootu koliko možemo da vidimo, kako se zove, a aktivacija ovo sa strane se nalazi, govori kako se zove, ja mislim da je to trenutno koje, environment koje, u kojem smo trenutno, kako se zove, i kada budemo sada uradili izmenu, kako zove, ćemo da će se promijenuti, kako zove, evo sad ćemo da vam demonstriram. Znači, prvo ćemo da mountujemo. Naravno da sam zaboravio sudo. Kao što vidite, i kad provjerimo sada bez OS, vidite da je gdje se trenutno nalazi mount point. Kako se, inače, koliko sam mogao da vidim, možete da postavite na neku drugu lokaciju, znači ne mora biti ova, kako se, a to jest kada prvi put napravite ovaj mount point, pa onda, kako se zove, vjerovatno tako možete i da mu kažete gdje da se aktivira. E sad, kako zove, trenutno, znači, posle sljedećeg ovog, da kažem, reboota mašine ili ti virtual boxa, Vagrant boxa, kako se zove, trebali bi da treba bi da startuje, kako se zove, ovaj stari, da kažemo, environment. Evo sada ću to da uradim. Trebamo valjda oko minut da se ponovno, mnogo je lakše, kako se da ovo čisto da vam naglasim, kada uradite reboot unutar Vagranta, mnogo brže se podigne mašina nego da izađete, da koristite komandu Vagrant reload, pošto mu baš onda zna da potraje proces. Ovako, kako se zove, imam osjećaj kao da bukvalno ubije mašinu ono u momentu i kao aj sad podiži ponovo, i onda mnogo brže izvodi. Evo sad ćemo vidimo. Ako sam ja u pravu, a Vagrant reload uradi i reload svojih stvari. Ono, remountuje ponovo onaj slash Vagrant i
i gomilu drugih stvari koje Vagrant uradi za tebe, a reboot samo rebootuje mašinu. Ono, sve ti ostane kako je bilo, tako da, da radi manje stvari. Zahvaljujem. Kako zove, da, to jest primijetio sam kako se zove kada sam, kad radim inače svoje neke stvari, kako zove da dolazi do toga da ovaj, mnogo brže mi ide nego da uradim reload. Jer bi ga ponekad ono zahteva baš da, da se izvede taj reload, tako da. Inače, čak i na ovim, da kažem, na Google Cloudu isto to koristim više unutar ovoga, kako zove, servera mašine, kako se zove, uradim reboot, nego sa one strane, baš to, kao što sam danas, što sam imao problema sa DNS-om njihovim, tako da, ono, da, ovako, da, inače, sad mi radi, da kažem, instalaciju ovoga, ponovo, Git Lite-a, a ovaj Vagrant, bože mili, ne Vagrant, nego, pošto smo otišli u stari environment, meni je izbrisan, da kažemo, Git i sada radi instalaciju Gita i potrebne stvari da bi ovaj moj, kako se zove, ova moja aplikacija proradila ponovo. Tako da sad je opet malo potrebalo, ali eto, čisto da vam, ono, kažem šta se dešava, zašto još uvijek, nekako da se vratimo dalje, radu. I evo nas nastav. Ok, zašto sad je najveći? Evo nas, malo, malo je za štucao, kako se za štucala mašina. Evo sad čisto da, što je Meka rekao, da proverimo ovu verziju na kojoj smo trenutno i kako se zove i kernela i kao što vidite ovdje sada je 12.1 sa patchom 1. Ovo je stvarno, meni se ovo stvarno dopada, na primjer kada bi radio više stvari koje bih htio da testiram, kako zadovim kako će raditi, ovaj boot environment mi mnogo pomaže i drago mi što nešto ovako postoji. Koliko sam čuo, mislim pre par godina sad, može me Meka ispraviti, kako zove da tako nešto rade i kako se zove, Fedora da je počelo nešto da radi, sad koliko dokle to stiglo i da li će to ići dalje, to samo oni znaju. No. U Ubuntu zapravo sa ZFS-om imaju nešto, ne znam, rade nešto što je kao boot environment, ali ovaj nisam probao. Ok, hvala za to, to ću ono, provjeriti, pošto inače da, što se tiče ZFS, kako se zove, u ovome Ubuntu je, ja mislim da je, nije grut za malo da kažem, mislim da je vrut, tako nešto su napisali, ili brut, znači,
strašno, ono, ali to je njihova ono, odluka što se tiče kako će se zvati, inače to ja mislim da se može i ovdje izvesti, samo što ja nisam isprobao. No, ovako, sada ćemo da, kako se zove, ponovo da pogledamo listu ovoga environmenta. I kao što vidite, kako se zove, da smo se, jel da, da smo aktivirali trenutno, kako se zove, da je mountovan iz ruta, kako se zove, i koliko space-a je instalirano, to jest na njega programu koliko je instalirano. Mada, koliko se ja sećam, kako se zove, da, ovdje je bilo samo, kako se zove, da nije instaliran CBSD. Da, nije, čak nije regio. Nije, znači nema. Ok, ovo je baš ono da kažemo nulti deo ovoga, gdje nemate ni CBSD, ni regije, ni kako se zove, kao što ste vidi, niste mogli da vidite, inače falio je i git, i tako da sve što je u tom, da kažem, environmentu instalirano, on bi trebalo da se aktivira. E sad, uzet ćemo sada, da kažemo, ovaj 12, radit ćemo rename, kako se zove environment, evo čisto da ovaj 12.1.3, njega ćemo renameovati na dodat ćemo u stvari samo P na kraju, eto čisto kao patch, ili ne moramo P na kraju, ili stavit ćemo. I sada kad ponovo uradimo listu, vidite izmenu ovdje da je uređen. Tako da, to je što se tiče, da kažemo, renameovanje. Ima, kako se zove, dosta stvari koje bi vam ovo pomoglo, kako se zove, da uradite. Ima čak i za kloniranje, koliko se sećam, samo što nisam izvinjam se, ni kloniranje. Pa create ti je klon. Znači možda mu kažeš od kog virtual environment, od kog boot environmenta da napravi novi. Po defaultu onaj koji je bootovan mu je osnova. Mm-hmm. I njega onda snapshotuje pa napravi klon i šalalala. Nego ono što je zanimljivo, verujem da ne možeš da pokažeš jer je prerano boot procesu. FreeBSD bootloader zna za boot environment, tako da ovo, kako da kažem, ovo da mu zadamo koji je sljedeći boot environment koji će jel bootovati na sljedećem u stvari rebootu. O, Bog te, koliko boota u jednoj rebootu. U suštini, ako smo se nešto zeznuli, može iz bootloadera da se odabere neki environment koji je stariji, znamo da radi i to. Samo je malo bez veze, pošto tu ne radi screen share. Da, to je istina, da. Hvala Meko, još jednom. Ovako, sada ćemo da... Sljedeće što sam imao da kažem, namjeru da vam pokažem je kako da da obrišem, da kažem, jedan environment, kako se zove,
i kako se zove da se vratimo na, da kažemo, na defaultne. Pogrešna tastatura, naravno. E, ne treba ti minus F. Ja mislim. Okej. Okay. Trebalo bi eventualno minus O. Mislim da je minus O. Da li da obriše snapshot iz koga je nastao ili ne? Okej, okay, hvala. Ako dobro sećam, F je forsiraj, ali probaj prvo bez forsiranja, možda prođe. Naravno i sa sudom da, uradim, jel? I kada uradim list, opa, njega više nema. Hvala Meku. Što se tiče, da, da vidimo ZFS, da li... I, ovdje ga isto nema, ako se sjećate, znači, ovdje se isto nalazilo sa ovim, da kažemo, sa patchom 3. I sada kada bi uradili, sada ćemo da se opet mountujemo, to jest da vratimo kako je bilo. Znači, uradit ćemo bctl. Opa. Jebote. Hold. Naravno da treba. Sudo. I kazat ćemo aktiviti. I ovako. Raditi reboot. Dosta reboota ima, nažalost, ali ovo je takva lekcija, tako da u buduće, obećavam, nećemo se s ovim toliko zezati, ali ćemo definitivno kreirati i snapshotove i svake izmene ćemo da, ono, da čisto imate. Namjerno ćemo negde praviti negde neke greške da bi mogli da popravimo i tako dalje, tako dalje. Tako da, gledat ću da napravim što zanimljivije, radionice. Čekamo još malo da se ova Angrand mašina podigne. Apple. Samo da aktiviram. I, evo nas nazad. Sada ćete opet ćemo da proverimo, da kažem, trebiti. Režim, minus, Q,
vraćeno kao što je bilo. Evo, ako da pogledam ponovo listu. Vratili smo sve kao što je bilo. Znači, kako se zove... E sad... To bi, da kažem, bilo to za večeras. Nije baš bilo ono nešto naročito, imali smo dosta tehničkih problema, ali ono, radimo na tome da, to jest radim na tome da svaki put ono bude što bolje i što više zanimljivije. Tako da što više budete strpljivi, kako se zove, više stvari ćete i naučiti. Naravno, kući isto vežbajte, to je jedna bitna stvar kod sistem administracije i DevOpsa, znači obavezno kući isprobavajte, grešite, možete slobodno, da imate na slajdovima, da me možete pronaći, možemo se čuti, porazgovarati, razmeniti ideje, tako da to bi bilo to za, da kažem, za večeras.